Juče je istekao rok za otkup prodajne dokumentacije. Prema našim saznanjima, znači do tog roka otkupljene su tri dokumentacije od strane zainteresovanih kupaca. Samo da podsjetim vaše slušaoce da je krajnji rok za uplatu depozita i predaju bankarske garancije 29. maj ove godine. To je ponedeljak. Ponedeljak, da, upravo tako. Da se sve ponude dostavljaju do 31. maja ove godine do 12 časova. Javno otvaranje obavit će se 31. maja sa početkom u 12:15 minuta u kancelariji stečajnog upravnika. S obzirom da se radi, kao što ste rekli, o metodi prodaje putem prikupljanja pisanih ponuda, da bi ponuđači i bili kupci, znači procenjena vrednost je 631 milion dinara i onaj ko ponudi 50% ili 51% od procenjene vrednosti, znači sa njim bi stečajni upravnik zaključio ugovor o kupoprodaji. Ukoliko ima ponuđača ili oni koji su ponudili ispod 50% od procenjene vrednosti, stečajni upravnik je u obavezi da zatraži saglasnost odbora poverilaca i ukoliko dobije saglasnost odbora poverilaca, sa tim kupcem bi zaključio kupoprodajni ugovor. Inače, mi u ovom trenutku prema zakonu ne možemo da kažemo ko su ponuđači, za ne, to se znači ne zna. Ne znamo ko su da. Zainteresovani kupci, to će se znati na dan otvaranja prispjelih ponuda.